Ježe izbavljenje naše Bog, njegov častni krst i vera pravoslavna.
i videli smo, danas je to spaso kroz istoriju našu. Samo to, u to se treba uzdati. Nema većeg oružja i jačega pod nebom. I nigde, kao što je Krst Gospodnji. Danas, kada ja idem kroz sela i gradove i varoši naše i gledam našu srpsku omladinu, često puta mi toliko dođe teško da bi plakao na nju. Naša deca nose oko svojih bratova nečasne krstove koji čuvaju, u čije ime su se kršteni. Nose škorpije, razne životinje, razna slova. To je tragedija užasna. To je propast naša. Da će ga čuvati taj škorpion? I šta znači škorpija? Mi dobro znamo da je Hristos rekao, daj vam silu da uzete zmije i škorpije da stajete. I one vam neće navoditi. Danas mnogo ima bezumlja. Ali zašto to bezumlje u našem narodu? Zbog maloverja. Maloverja i neverja. Zar li je bolje nositi tako nešto oko vrata ili nositi časni krst koji te čuva? Jednom prilikom jedan ruski sveštenik je hteo da spase jednog mladića koji je tad ubio sam sebe. Napadnu demonom samoubistva, on je stalno hteo da se ubije. I sveštenik je taj osvešto krst je dao mu i on je taj krst nosio i dugo, dugo vremena nije pokušavao više da se ubije. Ali jednog dana taj isti sveštenik šetao je kraj reke Neve i kada je bio na mostu, narod se silni okupio i gleda dole ispod mosta na mjesečini, jer je noć bila, jedan mladić se tamo davi. Čim ga je video, poznao je da je on to. Iako je bila noć, na njegovim grudima sijao se zlatni krzić koji mu je on dao. Pogleda taj mladić pravo u sveštenika. Dva puta ga je voda izbacila gore. Nije se utopio. Treći put kad ga je izbacila, on je pogledao video sveštenika i verovatno đavo mu to rekao. Otkinuo je krst sa svoga vrata i bacio vodu i više nije nikada izranio. Umro je. Ubio se. Evo kako krst čuva. Evo kako kada se odrečeš i baciš krst, šta ti se dešava. To je samoubistvo za tebe. Kada ne veruješ u krst, kada ne krstiš decu svoju, kada ne ideš u crkvu svoju, kad se ne očišćavaš od grehova svojih, oni tebe toliko opsednu da ti više ne znaš šta da radiš i ti onda srljaš u tome svetu i ne možeš da se boriš protiv sebe samoga, protiv grehova svojih. Činiš ono što ne želiš jer te na to teraju grehovi koji su u tebi. Zato je ispovest ovde da se čistite od tih grehova, pričešće sveto, da se osvećujete, da se oživljujete, da oživite i dušom i telom, da budete zdravi. To nam je sredstvo za spasenje naše i duše i tela i za zdravlje i duhovno i telesno. Tu lekari upotrebljavajte, dogod više to budete upotrebljavali, manje te imati problema i zdravstveni i neće vam trebati lekarija drugih vrsta, trebati mnogo manje. Kada mi danas slavimo ove mučenike koji su život svoj položili za veru, mi treba da razmislimo malo kakva je naša vera danas. Da li smo mi onako stradali kao što su oni za veru našu? Zamislite kako je srce imala sveta carica Milica, izgubila 9 braće, oca, muža, cara, izgubila carstvo. Sve je izginulo njeno, ali ona svesna toga da ne može ništa promijeniti, ona uzviknu. Ako carstvo izgubismo, ne gubimo duše. Ako izginuše naši gospodari, naši muževi, nemojmo kukati preko više, da ne razgnjevimo Boga, nego dajmo se da naše
gospodare, sahranimo časno i tako ova veličanstvena i slavna carica stade na čelo države koja je bila potpuno uništena i je sve bilo pobijeno. I vi danas imajte miličinu, veru, imajte veru Lazarevu i veru njene braće, njenoga oca i Bogdana i imajte takvu hrabrost i odvažnost miličinu. I nikada nemojte pokleknuti i nemojte se nisuđim pomutiti. Neka vam u tome pomogne Sveti car Lazar, carica Milica Sveta Evgenija, koja se kasnije zamonašila i postala i na nebu carica, ne samo na zemlji, i nebesko i zemaljsko carstvo dobila zbog velike, prevelike revnosti. Neka uvijek oni budu vam na pomoći, a na čelu svih neka stoji naš Sveti Sava, koji nas uvijek blagosilja i moli Hrista za nas. Njima blagodarnost za svetom Bogu slava,